Škrvalje, Ćilima, naravno tu i Peglana, utisci su dobri, dođu ljudi, znaju za Peglu, većina znaju, ali neki nisu probali, tako da imaju priliku da probaju, da se uveri u njenu politiku. Utisci su dobri i pohvali su dobre. Pre neki dan je bio i premijer Vučić, tako da i on je prilike spomenuo da je upoznat sa pričom, da zna o čemu se radi i gure i rekao samo da staviti gure i tu na dobro ste pravci. Mogu da kažemo za Beograđane da ne predstavlja preveliki problem, znači ko zna o čemu je reč, kakav je to proizvod, onako su svi je dođe i kupi. Ali mi smo pre svega ovdje dovršimo prezentaciju i promociju Peglane Kobajsa, a naravno ko hoće da kupi ima priliku da kupi, to je promotivno pakovanje i u običnom pakovanju, tako da dali smo ljudima izbor.